Ćao svima, ja sam Vuk, ovo je Anja. Danas ćemo raditi Whisper Challenge. Ako ne znate šta je to, to je kad stavite slušalice i Anja će da pusti neku pesmu i ja ću da slušam, ona će meni da govori tu reč, a ja moram da pogodim koja je to reč. I pošto naravno pojačali smo koliko smo mogli, ja ću da se trudim da čitam sa usana. A moraš da otvaraš usta, nemoj da... Nemoj kao neka baba od 18 godina, uveram. Da pričaš i to je to. Znači ja prvi. Kako ćeš? Ja ću. A spusti, jesu. Čak i ja krenem na pesmu. Nije, još krenem. Me čuješ? A ovdje ne te pitam. Dure. Ja prebožem se bure. Bure! Kako? Jel jeste? Ljudi, nasilje nad starijima. Ubaš se nešto stare. Ja sam. Čak i ja ću to bukati. Svako će po 5 puta. Imaš ovu pesmu? Znam da počinje, ti si tako bad boy. Dan. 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 Da! Dan. A se derem! Da. A? Čet. D. Ja. D, A, N. Ti. Dan. Anja. Dan. Nije noć, nego. Dan. Dan. A? Dan. Dan. Nemam pojma. Odustaješ? A? Odustaješ. Učiteljica. Odustaješ? Ne. Dan. Učiteljica. Ma ko je učiteljica, bre? Ma odustajem na muh. Dan. Dan. Ja vidim da ti treba što mi je. Pa dobro. Što duže, to bolje. Dobro, sad ti. Ja znam što. Ovo nikad nećeš. Čak ja smislim. I je li duže ili kraća reč? Kraća. Reč. Jedna. Inače, rekli smo da svako kaže po reč, da sad ne rečenicu, jer ovaj ipak Whisper Challenge dosta je i jedna reč. Ako hoće rečenicu, nek mi knjigu pročita. To bi bilo super. Ajde sad. Čekaj, ja smislim šta ću. A mogu dve reči? Može. Može. Ali to je rečenica. Ali prvo da mi kažeš jednu po jednu. Jel može? Može. Ajde. Čekaj. 4 minuta. Jo, Anja, ti samo gledaš koliko klip traje. Pa, neće gledati. Ajde, ajde, može i tako. Koju pesmu sad? Koju hoćeš? A nisam s tim. Ne biš prikak. Ona tvoja. Ona je ona što ti snima. Ja.
Čekaj, smislim. Čekaj. Ček. Čekaj. Češaj. Čekaj. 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 Odali se neću čuješ. Čekaj. Čekaj. Šta? Čekaj. Čekaj. Č-e-k-a-j. Čekaj. Čekaj. Miris. Čekaj. Čekaj. Čekaš. Činija. Nazvam odustavim. Ljudi, ja sam se nalupetala, verovatno. Čekaj. Bravo. Ajde, sad ćeš da vidiš. A glasnije priču, ja sam glasnije. Da čujem. Pesma. Pesma. A neću da lupetam. Pesma. P e... Miris! P e s m a. Pesma. Sedam minuta. Evo, ti samo odeš koliko treki. Pesma. Pesma. Ugasila se pesma. Ugasila se pesma, kažem, čula sam te. Pesma. Ok, ko priznaje više mu se dodaje? Ko priznaje više mu se dodaje? Kažem, ko priznaje više mu se dodaje? Aj. Pa ćeš ti? Ajde. Hoćeš? Da. Znaš tu pesmu? Ja, ja ovdje zaboravim ovo, da. Čekaj da smisli. Čekaj da smisli. Čekaj da smisli. Čekaj da smislim. Čekaj da smislim. Nešto na š. A, jes. Ili radnja? Pa jes, ali nije na š. Šicar. A, nije na š. Nije na š. Nego, na ž. Možda. To njeno možda je ne. Čekaj da smislim. Čekaj da smislim. Da kažem. Čekaj da smislim. Ne kapiram, kažem da čekaj da... Da smislim što ću kažem. Nemam pojma. Čekaj da smislim. Čekam da smisliš. Ajde. Nisi dobro uvesti. Eto vidiš šta sam smislila. Ja, meni dve reči. Više.
sam smislila. Sad. Sad? Sad. Sam. Sama. Sam. Se misli. Sam. Sad. Sam. Se mislila. A ugasila se pesma. Nisam čuo. Dobro. Sad sam smislila. Sad, sam, smislila. Sad sam mislila. Sad, sam, smislila. Reci opet. Sad sam smislila. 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 Sad sam smislila. Da. Pa ćeš još jednom ili... Ajde još ti. 11 minuta. Pa nema veze. Ajde. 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 Tek marmel. Ajde. Ajde. Mojte nam pojme. A, J, D, E. Ali je više reči. Jedna. Jedna je. Ajde. Ajde. Predaješ to? Ne. Onda što skidaš? A? Kažem, onda šta skidaš ako se ne predeš? Pa da te čuje. Pa ne, može to tako. Ajde. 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 Pesma opet. Ne, ne može. Ne može dva puta i sa reči. A. Ajde. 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 Sad će se završi. Dobro. Ajde. Sad će se završi. Neću ovo. 99. Moramo nađem pesmu. O, može. Ajde. Čekaj, počne. To sam i ja tebe da kažem. Da počnem glasnije, čim čujemo glasnije, ajmo krećemo da govorimo tu riječ. Kažem njima. Ajde. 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 iPhone! Jeste na AJ. A! Na AJ. AJ. Ajde. Ajde! E, to ti je za ono kad sam rekao sad ćeš da vidiš. Znači, ja kad kažem ozbilj, ja to stvarno mislim, tako da to primijetili ste. Jel, to... Ja sam samo lupila jer si je rekao da, da je na AJ. Rekao iPhone. Baš. Nije bio iPhone, ali nema veze. Javi ti klip! Tako da, to je to. Nadam se da vam se ovaj video svidio, da vam je bilo bar upola zanimljivo koliko je meni. To je to. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!